Dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da igramo Clash of Clans. Da smanjim malo. Dobro, već je smanjeno. Nemam baš puno novosti, ali može se reći da ima novosti. Da, kao što vidite, promijenili smo bazu. I sad je puno jača od one prošle. Pa pokupim ovo. I da, upgradeova sam Gold Storage na level 8, a oba su mi malo prije bilo na level 7. Tako da, eto, to je novo što sam mogao da vam pokažem. Pa, hajdemo onda u napad. Samo malo. Ajde, stavit ću i ovaj jedan lighting spell. Tako. A do tada, ajmo mi napasti nekoga. Jer nemo reći da nema konekcije. Ajde neko sa puno golda i eliksira da ga napadimo. Sa puno golda i eliksira, ali je prejak. Ja bi ga napao, ali da imam jače trupe. Hladno, no dosta stvari, eliksira i golda hoću reći, ali ne mogu napasti. Ima jak defense. Možda ovoga, da. Napašću ovoga, ali ne znam hoću li uspjeti. Ne znam. Neću, ipak neću. Ovo je prejak. Ne. U sljedećoj epizodi da vam odmah kažem, bit će tutorial iz nečega, ne znam sad tačno, ali će biti tutorial. Koga neću napasti. Ajde, neko dobar, a da nije toliko jak. Ne, razan. Dobro, nema veze. Napast ću nekog, a ne, neću ovoga napasti. Napast ću ovoga. Da vam pokažem kako brzo doći do Master Ligi, tako nešto. Znači, samo kad mu je Tom Hall vani, samo postavite, evo ja ću ovo postaviti da barbarije ne uništi Tom Hall i završite borbu. Dobijete jednu zvijezdicu, dobijete trofeje, brže dođete do, na primjer, druge lige ili tako nešto. Ovo je noob. Da. Noob, što ima Elixir Collector level 1, level 3 i level 1. Stvarno je noob. Nije. Ajde, unijete to. Pa da završim borbu. Znači, neću da bi igra, da sam ne dobiti manje. Ali ja se dobim. I evo ga. Lavi barbarijan će onako biti da završimo da borbu. Evo, dobio sam 7 trofeja. Eto ga, znači tako brzo dobijate trofeja. Što mogu da upgradeujem, ako to može da bude za sljedeću epizodu. Hajde upgradeovat ću, ništa, vidjet ću još. Pa hajde još nekoga da napadnemo, da ne bude ovako kratka epizoda. I opet nema interneta. Hajde.
Evo ga. Ovo ne, nema šanse da ga napadnem. Neko drugi. Joj. Pa ovoga ću napasti. Ali opet je Tom Hall izbacio. Tako da ću da stavim 2 vizard. Da uništi Tom Hall. Ima jako puno golda i eliksira, ali ne vjerujem da bih ga mogu uništiti. Evo ga. Evo ga. Uzeli smo mu jednu željicu. Uništavaju klan Castor. Znate ga. 6% imamo. Čak ćemo dobiti golda malo. Dobro, možda malo više. Što je super. Ne, ipak nije super. Stvari. Da, uzet će golda malo više. A ipak neće, nema veze. Uzeli smo 8000 golda, 3000 eliksira i 6 trofeja. Eto, podigli smo se u ovoj epizodi za, mislim, 13 trofeja. Ako nisam pogriješio. Svim vizarde. I hvala što ste gledali ovu epizodu, ako vam se svidjela. Gdje da je bilo malo, mislim, kratke su sve bile epizode. Ali ako vam se svidjela, svidite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj. Bravo!